Zablokirani putevi, kolaps u saobraćaju, hladno vreme i veliki nanosi snega na seoskim putevima je prizor koji je jutro zatekao zimsku službu javno-komunalnog stambenog preduzeća Svrljig. Nakon celodnevnog rada na čišćenju od snega, zimska služba javno-komunalnog stambenog preduzeća Svrljig obustavila je radove sinoć jer je sneg padao velikim intenzitetom, pa je bilo uzaludno raditi jer sve što se očisti bude vrlo brzo zavejano. Ekipe su rano jutro se opet krenule na teren, a održana je i sednica štaba za vanredne situacije opštine Svrljig. Sa sednice je upućen apel preduzeću Trejs PZP Niš koje održava magistralne i regionalne puteve za saradnju i bolje održavanje poverenih deonica kako bi se odblokirala pojedina udaljena sela. Predsednica opštine Svrljig Jelena Trifunović krenula je nakon sednice sa ekipama javno-komunalnog stambenog preduzeća Svrljig ka selu Periš, gde se šleper preprečio na putu i već nekoliko dana blokira saobraćaj kako bi se izvršila deblokada puta. Srđan Đorđević, saobraćajni inženjer Direkcije za izgradnju Svrljig, koji je prisustvovao sednici štaba za vanredne situacije, rekao je za televiziju Laser da od ukupne površine teritorije koja pripada opštini Svrljig, a ona iznosi 497 km2, akcenat je stavljen na lokalne puteve i ulice koje su prvog i drugog stepena prioriteta, dok čišćenje mahalskih puteva u selima nije predviđeno. Najugroženije deonice su ka selu Tijovac, gde je probijen put preko sela Burdima, dok je još uvijek neprohodan prilaz sa magistralnog puta Svrljig-Knjaževac. Deonica puta Plužina-Niševac je prohodna, kao i krizna deonica Davidovac-Galibabinac-Radmirovac. Mila Nikolić, koordinator zimske službe javno-komunalnog stambenog preduzeća Svrljig, kaže da su 4 vozila za čišćenje snega konstantno na terenu, kao i da su svi zaposleni sektora održavanja ulica angažovani na ulicama, a u čišćenju snega uključen je i veliki broj ljudi koji su angažovani preko programa javnih radova. Na teritoriji sela Plužina i dalje ima velikih smetova i nanosa, a što se tiče deonice Galibabinac-Popšica, vozilo Trejs PZP Niš je krenulo jutros na raščišćavanje ove deonice i očekuje se da će do kraja dana biti i taj putni pravac potpuno prohodan. Komunalna inspekcija Svrljig naložila je građanima da po prestanku padavina uklone sneg sa trotoara u širini svojih lokala, stambene zgrade ili placa, a ako to ne učine, bit će podnete prijave sudiji za prekršaje. Koliko su građani Svrljiga zadovoljni održavanjem ulica i puteva, zabeležili smo na terenu. Da li vi mislite da su dovoljno lepo čistili grad od snega? Nikako, nikako. Ne, glavna ulica, znači idem kolovozom, trotoar ne pipnut. Glavna ulica, kamiondžina, magistralni put. A bez obzira što je sneg padao do sinoć? Bez obzira, sad je koliko 11, pola 12. Pa okej, s tim da smo sinoć bili u Nišu, koji uopšte nije očišćeno ovde sutra. Nikako, nikako, to je samo tu. I ono, to je sad ovih dana, sinoć, ne znam ja. Inače, ono, baš u jeku kad je bilo, to nikako nije bilo očišćeno. Tu nema šta, mada vidim i RTS, predsjednik i RTS i ovaj komunalac, direktor, tamo bili negdje u Vladnac, neko selo, tu samo se slikaju. Inače, i nikako nije ovo. A ima ljudi da angažuje ovo što je na tržište rada, što ima 70-80 čoveka, to sve treba da izađe da radi, a ne na ovo, na socijalni program što se ide ovo. E, sad može oni da izađu i da to očisti, da srede i da ono. A da vas pitam nešto, da li... Ovo je sporedne ulice ovo, ili ne znam za moje selo, ovo sad baš pitam, 2,5 km je to moje selo od ovo, pa se pitam da li mogu uopšte da odem gore do kuću i do ovo, znaš, dalje ovo. Pošto sam ja većinom gore ovde, su deca i to tako, znaš, i... Uopšte ne znam da li je očišćeno, sad ću da pogledam to je odavde od autobuske stanice, pa najviše kad se pođe. Šta mi misle, da li naši građani dovoljno čisti ispred svojih ulaznih vrata, ispred kapija, u dužini svojih kuća, lokala? Pa najverovatnije, to je sad, pa evo, kao i što vidite, i ono, to je normalno, to je svaki da i ja ispred svoje kuće, mada imam dugačku relaciju i stazu, to je normalno da svako da očistim. Ali jene ne možemo mi sad, i ono što treba, oni idu rade i da, ja vidim, ja ne vidim njihove ljude ovde sad, ja ne vidim njihove ljude. Ili uzmite primjer, prema Nišu ima s leve i s desne strane trotoar je napravljen, juče je prošao onaj te napravio jednu malu stazu i ništa više, ona vez ponovo je za ovo. A pazite, to je 2 km ako gledate od centra. Dole prema bolnici, prema socijalnom zavodu nije još očišćeno i tako. U celini je dobro, kako je vreme bilo, mnogo je zadovoljavajuće u sve. Pa i jesmo, nismo baš nešto. Nisu baš ulice očišćene. A šta bi mislili, može još? Pa trebalo bi bolje. A kako je u vašoj ulici stanje? Naša ulica je nikakva tamo. Nisu prolazili, nisu čistili, ništa. A prilaz ispred kapija, kuće, ispred lokala? Pa do kuće ništa nije čišćeno. Znači taj deo tamo gde je moja kuća nije čišćena, ništa. Ulica nije čišćena, ništa. A koliko su meštani vaše ulice angažovani sami da očiste? Pa da, sami ispred svojih kuća čistimo normalno, da, ali mislim ne možemo mi celu ulicu da očistimo. Pa za sada jesam,
Nisam izlazila od juče, ali do sada, s obzirom da nema puno mehanizacije, s obzirom da smo mi kraj malo... Manje opštine. Da, da, da. Zadovoljna sam. Koliko ste na terenu, koliko radite od kada jutros na raščišćavanju grada? Pa radim, juče sam radio, danas drugi dan. Jel tako, ali je dosta očišćeno u Svrljigu? Kakvi su vaši utisci? Dosta očišćeno, moje mišljenje da može i bolje, ali se radi i punom parom. Javno komunalno stambeno preduzeće Svrljiga uputilo je danas apel građanima Svrljiga da očiste sneg ispred svojih kuća i do kanti za smeće kako bi ekipa zadužena za skupljanje smeća mogla da priđe do njih. Smeće se izvozilo po ustaljenom rasporedu, a isključenja na vodovodnoj mreži nije bilo.